mnogo pisaca piše, mnoge knjige ostaju u rukopisu, a Zvezdana je uspela u četvrtu knjigu da odštampa. Ja sam imao tu čast da uradim jednu malu recenziju, znači ja ne radim puno recenzija, to je moj pokušaj i neki kažu koji su čitali da je dobar pokušaj. Zvezdana je jedan od onih, zahvaljujući čijoj pomoći takođe ovaj događaj ima tu svetlost koju ima. Kada govorimo o njenoj poeziji, njenim tekstovima, mogu reći da kad čitate njene knjige, svako pomisli da gledajući i čitajući te reči jednostavne, da bi i on pisao mogao biti. Ona piše uopšte o životu i oslanja se na reči njenog pretka, oca Tadeja, pa često pominje njegove reči: kakve su nam misli, takva su nam i dela. Ona je svojevrsni uzor kako žena može velikom borbom da se izdigne iznad sebe, iznad okruženja, iznad patrijarhalne sredine koja je u ranoj mladosti pokušavala da je unizi, omalovaži, i ona je uspela da se izdigne iz svega toga i danas služi kao uzor. Na putu ka cilju ona kaže da ne trebamo gubiti energiju na nevažne stvari i samozavaravanja, jer često puta to može biti prepreka prema cilju. Ne bih ja puno o njoj, nadam se da ste razumeli o kakvom piscu se radi. Ona će u kratkim crtama da ispriča nešto o svom radu ili će da vam pročita nešto iz svog dela. Izvolite, znam. Dobar dan svima i lep pozdrav. Hvala što se okupljamo, Draganu i Danijeli, što se u ovolikom broju uvek okupljamo. Ja sam za sada spremila dve pesme koje će nekada biti u nekoj zbirki pesama. Samo bih rekla da se za moj današnji styling pobrinula Andrijana Matić, znači krojačka radnja Madame iz Petrovca na Mlavi, pa ako još neko želi ovako nešto tradicionalno da nosi, može se obratiti Andrijani. Evo pesme koje sam spremila. Zavičaj. Gledam ulice puste, nema nigde nikoga, poneka kaplja škripuće, nema nikog da zatvori ni da je otvori. Gledam poneki starac i starica, tromo hodaju sa tugom u srcu. Deca su otišla daleko, žive neki boljim životom, a svoje stare zapostavljaju. Kažu da nemaju vremena. Gledam i zamišljam kako je bilo ranije, dok su ulice bile prepune. Dok smo se kao deca igrali do kasna u noć i dok smo bezgrešno sedeli u krilo naših roditelja, deda i baba. Gledam kako zavičaj ostane pust dok se živi u iluzijama nekog boljeg života i u emocijama
pesničkog druženja bude tu emociju i zato ja prenosim šapat svoje duše. Evo još jedne pesmice, sreća. Zašto svi jure sreću napolje? Zašto misle da se sreća nalazi vani? Zašto jure materijalno? Tu je žić zbog čijega. Zašto večito jure? Zašto ne zastanu na tren, a svi pričaju o životu u sadašnjem trenutku? Sreća izvire iznutra, sreća se razvije iznutra, sreća se gaji kao najlepši vrt. Sreća te vodi u suza, sreća je u pogledu na oblake, sreća je zaustaviti vreme i samo biti i samo postojati. Podršku za ovo pesničko udruženje imamo i od predsjednika udruženja Plus mladost iz Slavnika i prevoznika Dejana Više, koji je ljubitelj poezije, koji mene podržava i voli da podrži ovakve dešavanja. Eto, toliko od mene. Hvala vam i hvala Radimo što me podržao za knjigu i Danijeli i hvala svima. Hvala Zvezdana.